Značajne rezultate, imamo šampione, to ćemo prepustiti Ljubiši da kaže, on zna koliko je potrošio vremena da bi tu decu doveo do nekih medalja i da uđu na listi, da dobijaju bodove, to ne može svako da se pohvali, naročito za ovo kratko vreme i zahvaljujući Ljubiši mi igramo kvalitetan tenis kod nas u Šidu. Vi ste dobar sport odabrali što su vaša deca danas u ovom klubu, što se razvijaju pravilno i fizički i mentalni, mentalno samim tim će biti i bolji i uspešniji đaci. Evo ja toliko prepuštam reč ostalim, obratit će vam se i Peđa Korjen i Ljubiša i Peđa koji već ima sina koji donosi rezultate. Evo, ja vas pozdravljam u svoje lično ime, u ime TKSO Šida, kao ime trenera Ljubiše Jerević. Pripada mi je čast, drago mi je što je moje dete član ovog kluba, da su vidni rezultati s obzirom na jedan ozbiljan rad koji se vodi ovde u ovom klubu. Ja ne bih baš mogao da pričam, to će reći Ljubiša o nekim rezultatima naše dece, ali mi je drago prvo što ste se odazvali u velikom broju, i mislim da je Ljubiša planirao čak posle neke zapuske, posle lepih reći i nagrada, da vi kao roditelji pogledate šta je to što su vaša deca za ovaj prethodni period uspela u ovom klubu. Prvo, stečeno znanje u tenisu, a ono što je najbitnije, oni će u budućnosti biti pravi ljudi, pravi sportisti. Hvala vam, evo, ovu priliku ja se zahvalio još jednom u ime kluba i dajem reč treneru, to jest, evo, pozdravit ću vas i moj ime je Peđa Bogičević. Pa evo, moje mislo, sve pozdravim i jako lepo vidjeti ovih ibrove dece za ovaj kratak period. Također, kao što je Mika rekao, da se i roditelji i djeca dobro jedan dobar sport. Moje djete tu trenira materno od prvog dana, rezultate ima jako velike. I mlađa čerka mi je tu. Tako da, ovaj, krenuli bi ovako, to je najmlađi, da kažemo prvo, koča je ovako najmlađi, koča u zoni dođe ovako. Evo, čestitamo. Dobro,
program. Medalja. Tako da,